ekstra. Tako, dajte se mi uzvodi na razgovor. A njemu kaže, tu je rekla stina. Uvijek u isto vrijeme dođe. Kod kralje, kralje moraš reći prostiva. I Dudani! Slušaj. Mani ne traži, on ne pita. Doviđenja milostiva. Kako se odvijete, počeo od kuma, tako je to, tako za neko voli. I Dudani! A Boga, moja, da se opravite. Opravi ničak, hvala. Ne smeta to vala, a? Kako ne smeta? Uranio ti. Eto uranio. A vidi,
jutro kao u Boga, a? Ko bi se nada borati od onog noća sam? Jesi ti dobro spavala? Pa i nisam najbolje. Kad čovjek promijeni postelju, nikako sana oči. Jeste, kod mene tako evo oka sklopit ne može. Šta bi od mene bilo da sam nošla u onaj pljusak noćas? Ma stradala i to. A ljudi, ma vidjeli ti ono čudo? Jes, baš čudo. No tuštilo se ka nikad. I ne pamtim malo, sa sve 4 strane sastavio. A udarlo borati s neba, evo i drvo je kamen sabijalo u zemlju. Jes. A nek sam i ja do tebe natrapala. Pa malo mi stidno. Pa bojim se da te nisam bantovala i tako to. A šta ćeš pa nužda? Nebo borati kako bantovala, ajde. Nema ti tu od bantovanja ništa. A vidi, ima se, hvala Bogu, a i kod mene di prenoćite. Pa ima, hvala Bogu. Ama opet ka velim, bilo bi nekako ljepše da ti je žena stana kod kuće. A velim, priličnije nekako i to. A što? Pa bilo bi nekako zgodnije. Ka velim, sam si, a ja s tobom sama. Šta onda ako sam sam? No znaš, borati, onaj bi te pljusak noćas evo bio sapra sa zemlje. Bi izgubila glavu i to. Ne kažem ja da sam gori i to je već druga stvar. Ma pravo da ti rečem, dok sam se malo kaj pribojavala, pa ne zna čovjek, vrag ne spava. Ajde, Borat, ne bi ja onda išao na sjenik spavat, a pored moje postelje, a i pored tebe take. Kake? Hvala ti, baš si se ljudski ponio. A vidi, postelja ti je, Borati, prava stvar. Ravna pa tvrda. Ne grbiš se kad ustaješ, a ne grbiš se kad ljeziš. A oširoka, uprav zgodno. A oš na njoj, eto, prosjet, provaljat se, pa promeškoljit, Borati za sve. A i uprav je, pa i neprilično da s noća zbog mene mora na sjeniku spavat. Borati, koliko sam ja puta na njem noćio. Stvarno? A ono, evo vidat rečem, a da ti ne lažem, znaš, bila mi je noćas i tako malo misa nade. Čovjek je čovjek, a ti si vidi opet nako zgodno, a oširok je leđa, onako slaninasta, ma tamo si maro posu. Uliju sačuvaj me, može Stojane. Ne bi ja Borati, čovjek sam ja ipak od reda. A uzbrinit će se moj, samo da me ne bi ko vidio davno izaći i eto napasti provirde. Borati, evo iđem vidit, ajde. A ono, ima i gore. Ko? Eno, Juca Perši. A Juca? Pa samo da mi muž Nikola, ne daj Bože, ne sazna da sam nođe spavala. A vidi, a svejedno mu ne bilo, evo da je bilo, kako da ti rečem, svu noć sami, nas dvoje, a žene mi nema. Bome bi se i njoj prolila žuž da sazna, makar je ovako. Pa jel već dugo od kuće? Od juče ujutru kod matere. A ne znaš kad će kući? A more vala kad oče. A i kud oče more, ma pošteno se ona vlada. Jest. Stojane Mariću! Moja mati! Strina pela, a? Stojane Mariću! Otvaraj vrata! Stojane Mariću! Projutro, strin! Projutro, drž tu kanticu. Moje jutro bo me naopako svanilo. Da se nije kakva nesreća dogodila, ajme meni. Da vas nije šta zadesilo, strina? Bome me zadesilo i po srcu udarilo. Cijelo selo odzvanja od ruga i sramote. Kakve sramote? Još pitaš nesretnice jedna još, šta li uradiš, šta li ti u glavu prođe. Pa šta ja? Eno te puna selo, ispiru usta s tobom i s našom kućom. Juca Perišina na sva usta razvalila. Ljudi veli, Mara Nikolina sina spavala sa Stojanom Marićem, poraživaju čovjeka. Ajme meni jadno i prejadno. Bruka i sramota i sve to na moju jadnu glavu. Juj.
Sad ja učim nesretnice jedna, a? Nesretne mene i kad li te rodim. Pa nisam ja, Majo, ništa. Ja sam, a? Mama, nije ni ona strina, Bora ti pljusak. Ajde, Bora ti šuti. Ma de sačeraj, ženu sinoćamo pljusak, evo iz mlina kad išla, a šta će? Šta će da gubi glavu, ostala ođe prenoći? Kako sam put ja propisala dok sam bila tvoje godina, a? Ovo napravila, ne daje se u kišu. I onda, eto ti vraga. De, Bora ti bez vraga je strina bilo, pa žena lijepo prospavala, eno, baš na onoj postelji. Znam. Ja, ka pošten čovjek otiša na sjenik. Znam. Ka pošten čovjek što se kaže. Znam. A juče ja čumlim, kada je mirisala. Da sam barem ja žito umlin odnjela kamo pusto, au sreće moje. Aj vi bi se morali sklonit strinu. Evo, baš kod tebe, a? Kod mene, Borat, pa prvi sam do mlina. Ne vada glavu gubili, a? A ti bi onda posigurno na sjenin. Da kud bi strina? Ma u svoju postelju, sinko moj, pusti tuđe žene na miru. Što sam trebao? Treba si je poslat kući njezinu. Ama pljusak prokleti. Moći nije da otvorit Maju sunca mi. Pljusak, moga bi ti bez tog pljuska na sjeniku spavat, a? Bora mi je Majo na sjeniku spava. Ejde, Bora ti nisam ja od juče. Opet vas strina. Ma znaš šta, pustite vi taj sjenik na miru. A ti, zori je stupa da spokupla to svojih prnja i da si se što prije stavila kod kuće, dok ti onaj nesretnik od muža nije sazna di si noćas bila. A šta on još ne zna? A ne zna još, a? Sretne li mene? I mene vala. A vala i mene, ja. A nije ni kod kuće, valjda? Nije sigurno. Na svu sreću nije. Eno ga gore pod brdom kod Petrićevi. Ošo juče, za tobom, odmah, u sumrak kupit mogu. Veliš, ni vraća se oni noćas. Okasnio. Pljusa kuće. Hvala Bogu. Ja velim, Ma kući se, spremaj. Ma znaš šta, ma nesretne mene, ma šta ću s tobom, a? Pa ajmo, Majo, pa samo da ne sazna jadna ti se. Valjalo požurit, Sad ti se žuri, a? Uprla u leđa. Nije strina, evo, vjerujte vi meni, evo sunca mi. Pa ajmo, Majo. Stojane Mariću! Aj, Nikola! Ubit ću te! Ma kada su te skupili! Ma kada nište mi nas manji! Pa na časti nas zovu! A vidi Barati i provodačika Ađe, a? Kaka provodačika, proceti mene, sin! Pa po koji ćeš puta ja ću da vam čer, a? Da Nikola Brte! Pa šta si mi napravio, žene? Šta bi ja od tvoje žene napravio? Ništa mi nije napravio. Ti sunce ti, ako te dovodi, poslomit ću te kašipu! Pa Nikola, smije! Ma čuti ti, Brože stari, moko mi te samo metno na glavu! A šta ja nagazi ljudi, Bože? Gdje si lunjala noćas? Govori! Nisam se lunjala i šta bi se lunjala, spavala sam. Spavala si, jel? A ti si spavala, sunce ti, Jarko! Tu, na postelji. Ma znam da na postelji, ma s kim govori, jebo ti plavo! Sama! Ma ako ti znaš, Brože stari! Sama, jel? Zbrte sama. Ja sam da znaš, evo, na sjeniku spava. Na sjeniku? Moraš šta si mi zove ženu? Koju ženu? Ma moju ženu! Misliš da sam ja budala? Moraš šta si je zove? Nikola, aj prisjedni malo, a? De slušaj, Borati. Pa znaš, nisam ja tvoje žene zabeo, vidi. Žena lijepo upala, sinoć evo prospavala, a kuće onu pomrčinu i salaukovinu, znaš, iz mlina je išla i udario pljusak. Ajel, a ti samo dočekuješ, pa koja prođe s njom potrova? Imam ja, Borat, hvala Bogu i svoju ženu. Ma zašto da bježiš s tvojom ženom? To sam ga ja i... Ma bješ tamo, Vraže stari! Moraš da mi zove! Pa ti Majo! Moraš ću! Ma pusti me na miru, ti stara škrebetaljko! Modo si zašta! Ovo ti se ne bi događalo! Šta sam ja sad... Ma kojeg si vraga stala u kući? Valjda da te gledam ka ikon ili da te metne pod kupus
Ma bil ti petnjača popucala, da malo pripaziš na vraga. Kaj će ti odnijeti? Ma nek vrag nosi nju i tebe Muž je, prošto je ne čuo. Sunca ti ja, kako te gromom ne zgromim. Pa šta si se uzvikao u tuđoj kući? Vikat će mu svoj Ma ja ću ovdje vikat dokle me volja, ali moje kući više neću nike. Ni ti tamo. A ni ti, Stojane Mariću. Ono što si čio, to si dobio. Sam, brte, dobio sam, evo već mi je puna glava. Vala i neka si. Eto ti. Meni je onako više ne treba. Čekaj, Nikola, brte, da se mi razumijemo, kako ne treba? Meni je ne treba. Pa Nikola, rašta to? Pa ljudi, sramota je. Kako koga, a? Moje žene, eto je tebi. Tvoje žene! Pa jes moje žene, zaveo si je, pa eto ti. Što će ja borati s tvojom ženom? Pa borati valjda što i dosad, s njom u pastelju, a ti na sjeni. Ja neću. Nećeš ti s meni, preo praga moje kuće, neš. Pa Nikola. Gdje Nikola? Treba dojesti. Nikola. Ode. Našta ja nagazim, ja. Rekla sam ja tebi, Stojane, lijepo, ali da. Šta ćeš? Čovjek se uči dok je živ. Nagazi tako da sam ne zna ni rašta, ni ušta kao govno. A sudbina valjda. A Bora ti kakva sudbina, a? Ili je to sudbina, evo što je meni krivom ni dužnom, pa buknila glava kao ova kuća. Šta ćeš ti sad, ha? Bora ti, Stojane, šta ćeš sad? Šta ću sad, a? Hoću da se maknete odavlen, da odete odavlen, pa da se gubite, eto to hoću, ajde. Pa kud bi ja sad išla k njemu, ne znaš ti njega. A šta ćeš, a? Pa kad velim najbolje ostati, di si da si. Ti ostati. Eto tu kod tebe. Jesi ti luda, a? Majo, daj barem tako sinoć govorio. Ne mogla si vala i sinoć otići, pa baš se ja ne mora na prokletom sjeniku prebijati. Šta je s vama strin, a? Ništa, vi zamrsili, vi odmrsili. Ma de, skinite se vi meni ljudi iz glave, ej. Nisam se tebi na glavu ni penjala. Sam si to čio. Ja ti nisam kriva. El, Bora ti, ja sam kriv, a? Poštenje sam svoje izgubila. U sramotu si me strovalio. Nikad ti Bog sreće neće dati. Ajde, Bora, prestanite već jednom. Dosta je tije komendija, kupite svoje stvari, a vi? Ama ja se odavle ne mičem. I ostaćeš ođe, a? Nek šta ću? Strin. Evo. Vraže jedan, evo kako da ti reče. Pa de kupiju za ruku i prtljaj, ajde. Kud bi ja prtljala, a? I kud bi ja bez svoje čerke? Gdje ona, tu i ja. Čekaj, Bora ti. I ti ostaješ, a? A šta? Šta ću ja s vama dvijema, a? De ljudi, pa pomagajte mi ljudi. De idite ljudi, paži šta ću ja s vama, a? Ljudi, pomagajte ljudi.
ti gotova s tim kumpijerima, a? Evo tama. Valjalo bi mu sprdit malo jela, da vidi da se brinemo za. Ma, evo, ne znam, nego... Sitna si i presit, Majo. Je, istina. Vala, zakuvali ste skupa tu vražju jugu. Sad je red da je skupa i pokusate. Ma ne znam samo na što ste meni među prste tu žlicu uklepali. Nego Tanje to griža. Tanje. Idem ja vidit jel on vanka. Jo. Nema ga. Nego... Šta ti misliš, hoće to nama biti dosta, a? Ja ga vala neću ni okusit. A rašta? A nisam gladna. Aj, volila bi zdjelu punu otrova. Dobro. Joj, kako gotrova, joj, pa kako gotrova, čeri moja. Bez gazge ne morate plakati kod svoje kuće, evo, ođe ste baš došle cmizdri. Pa kako ona, tako i ja. A šta še? Evo, hoću da svećedno maknete odavle, na? Majo, da ja spristajem kumpijere. Ajde, idi, eno vatra se razgorila, a? Šta je to? Ko je? Ti kumpjeri i to. To. Povelim da smo već ođe da ne badavišemo, Ma vidim, vala, ako je od toga, evo, nije od potrebe, a i nešto da vam pravo rečem, nisam ni gladan. A vi gladna čovjeka imate kod kuće i treba ga pregledat. A što se mene tiče, borati pa umješan sam ja, oš stvari, skuvat, sve ti ja znam. Ajde, nemojte se vi samo zadržavati. Ženski je to, posao mi ćemo. Ma, nemojte se vi ništa brinit, ajde. Velim, kad smo već ođe, svaka pomoć je dobra. Ma ne brinite se, ajde, ma nemojte se borat zadržavati. Eto ga. Ma ne treba ništa, aj nemoj. Eto vidiš njega. Hvala. Kako da iskinem s glave, a? Gospode Bože, ko da je to kaka muka. Pa evo, borati pa muka je. Muka do neba i dulje se ne more. Ajde, molim vas, molitvom gospodnjom, pomaknite se. Sveća sam, evo, i svariti, skuvat sve, a samo se mičte odavle, ne. Ti baš narapio da nas je kurtališeš, a? Ovo narapio, vala narapio, pa dulje se ne more. Pa i ja velim, ako bi ti vala i osta. I ja velim, borati pa rašta i ostaja to. Ja znam dobro kudaću. Ako ne bi znala, kuć svom mužu imaš ti, hvala Bogu, idi. Moj sin, kao da ti toga više ništa nema. I bez sveg tog ću ja naći svoj put. Kud si naumila, nesretna čer? Vala i to, nego ova bruka i stid. Pa šta misliš, ajde reci. 100 put radije i to, nego da me sramota šipa po obrazima. Pa reci šta misliš. A čuće se već. Pa mater sam i red je da znam, na koju ćeš stranu? U bunar ću skočit. O, gospode Bože, pa... U bunar ću skočit. I onako više ništa nema. Ni kuće svoje, ništa. U bunar, po ljudi, Boži, pa evo opet novi komend, ja. Oj, nemoj čerci, u bunar živa ti ja bila. Kaki bunar. A drugog puta nemam. Pa baš u bunar. I baš odavle, evo iz ove kuće, pa ravno u bunar, a? Dobro si ti to, Bora, ti smislila. Pa ja drugo ne znam. A ja... Rašta, Zbora, ti skočila u bunar, rašta, pa to se pita. Jer nemam kud. Če si spavala, pitat će se u Stojanovoj kući. U Stojanovoj. Bora, ti ostala tamo, a? Pa šta je tamo bilo? Ko zna šta je tamo bilo, pa žena lijepo ostala, prospavala do jutra, a onda u pobožjeg dana, pljuc, u bunar. A kuku. Pa i suđeno mi je valjda tako. Ma, Bora, ti je li suđeno? A kad se meni oko kuće, evo sjati selo, hoće li to biti suđeno? Pa kad grakne, pa uspita, rašta i zbog šta? A kom sve na grbaču? Meni, načera ženu u smrt, zagrajače. Pa žandari za mnom, a zbog šta? Što s bez moje krivice evo pljusnila u bunar, a? Pa ovako se ne more, vidiš i sam. Ama ne u bunar, Borat, pa nećeš mi valjda tu nesriću i sramotu svalit na glavu. Ajde, a nisam je vala ni zaslužio. Ma digni glavu, ma bit će to sve dobro, ajde. Dobro, Ako li ti morati kad mene kućite? Stojane! Ja jebate stana! Opet pravi
u gore, ljudi. Prisjelo ti da Bog da kašta i oče. Tako li ti ka mene nema kod kuće, jel? Dojadila mu sam oča, pa šta će? Hajde skupljaj tuđe žene i sabiri oko sebe. Te šta žene i kakve žene, a Deborati? Vala, tako li ti Borati, ja? Sram te bilo i Boga! Mani se ti mene, ženo, ajde. Al čekaj, vratit ću ti ja to. Nasedla ću ti ja rogove da ću sve klecat pod njima. Kakve rogove i šta rogove? Pa ljudi, Božje, pri zdravoj pameti, ja. Pa ću ti ja poparu, ali malo drugačiju. Vala ćeš je kusat. Man se ti mene, jer vidi, zasrbit će me dlan. Možeš morat vid svog zelenog sveca, eto. Stano, aj nemoj, ma pušti, aj, zbog sebe, aj. Pa jeli sad miriš kad si zakuvala, a? Hoćeš da oladiš? Ko zakuo? Ja zakuo. Pa ja došla na gotovo isto kaj i... Pa šta na gotovo? Kako gotovo, a? Dobro si umekala ka mene nema kući. Čim ja spraga, ona op, brže bolje da mi muža ispred nosa ukrade. Ko? Ona? Jok, ne bi ona to nikad. A, šta stražila ođe, a? Da se gledate? Pa vala, ako je do toga došlo, dosta ste se i gledali. Pa bi vrijeme bilo da se raziđete, pa ka velim, kidaj. Da si okastila, ne bi me ni našla. Ma da nisam ni odlazila, pogotovo, kidaj velim ti. I bez vike ću ja otić, moj put je znak. Gde stani, ajde. Ma jeli, ti je ne daš da ode, već ti je navukla mrenu na oči, a? Pa Deborati, urazumi se, ženo, ajde. Pa ja? A šta ću ja? Mene nećeš ni sput, jel? Mene ćeš nakon ka praznu vlačnu niz obranak, pa nek plovi. Pa i oću, šta ću? Skupit ću ovo svoje sirotinje što imam i otiću. Da te moje oči više nikad ne vide. Ma, čekaj, ženska glavo, čekaj. A vidi, znaš, evo žena ti upala sinoć. Pa nužda je sačerala. A znaš, nije nako od vragolije i to. Prospavala lijepo, evo tu. Ukrom te! Pa lijepo u miru. Ma, ne, kaj ti sunce, ti žareno, ajde. Pa da, dobra prilika, nije vam niko smeta. Ma, mora ti, de čekaj, slušaj. Ma žena ti lijepo upala sinoć i krenula kući. U tom upa i on, muž joj Nikola, te planoček te tamo te povuci, te potegni i zaprijetio joj, kaže, ne da k sebi smrt veli. A u gušće za gušće i lubunar s njom. A žena sad jadna, evo, vidi, čeka i čeka, evo. Obenaviću, majke mi moje. A kako ste to dobro namjestili i smislili? Što? Čeka, jel? A našta da ja čekam? Uzate takvog gromte spalio. Ovo je to opet nje, a? Pa da, više ti ne valja. Sad si našla drugu. O, majko moja, pa dokle piše ovo, a? Stano! Punica. O, gospodnja, volja, evo pomozi, ajde. Jel istina? Istina, Majo, istina. Ama šta je, Borat, istina, ajde. Pogodilo je selo da se ođe roče nečastivi, Bože mi prosti. Kakvi su te nečastivi snašli i to? Pa zato li ja dada tebi dijete svoje? Evo, treba da znaš i to, ajde. Ti treba da znaš da je ona jedina meni i da bi ti ja za njezinu sreću oči skočila. Nisam ja nju rađala da ju turaš šamo tamo i ogorčuješ joj život. Mogla sam nju i bez tebe izraniti. O, rašta to, ljudi, Boži, ajde. Nisi više momčić. I pameti bi moga imat. I kaka je to vražja narav za suknjama. Ali ima pravde u Boga. Da će Bog ispjače što vala. Borat, kijam na pravdi Boga, evo još od jutros. Je li to na pravdi Boga? Što si skupio ove tuka pjevac kokoši, pa začaprkavate ovu kuću sramotom? Kako, Borat, i sramotom? A i što ste i sad uprla, a? Ma razrakojila se ođe ka bijesna kvočka. Sram te bilo. Nisam ja tebi bijesna kvočka. Punica sam ja tebi. Punica, vala, ili ne punica, evo dosta. Drugo je on sebi punicu naša, Majo. Ne treba on više tebe, kanji mene. Vala, ako je do toga došlo, evo. Vala, nije došlo. Ako jest, mora i bez mene. Javila se, da se bolje vidi Jessie, još imaš obraza. Šta je tebi? Ko na istom smo mjestu, krivo meni kao i tebi. U toli si posjedila, u toli ostarila, a? Aj ti si posjedila. Alu pošteni! I ne vodam svoje čeri po tuđim kućama. Je to opet napast, ja. A je do poštenja. Meni ga do sad vala niko nije blatio, odali tebe. Pa bi
bi bilo dobro da odstranaš mimo mene? Ma odstranaj ti skupa s njom i mimo nas! Majko moja, pa šta je ovo? Zato li si je na noge podigla, a? Zato da ti danas ocrnji obraz i poštenje pod stare dane. Svat sa svojom torbom, umlin i obiđi! Ajde, Borati, pokoljte se, ajde. A vas dvije, bilo bi dobro da se objasnite ošta drugoj, da nas puštite na miru. A kaj vi naš šta ste puštili, a? Kaj ona tvoja mene, jel? Lijepa ti je. Kad tvoja nije, mislim, lijepa. A lijepo si je odgojila, taman. Jednake ste. Kada ova tvoja tebi isto slična, a kada ti baš nije puno utekla. Ne otimnemo mi tuđe muževe ka vi. I ne držimo kolege po tuđim postajama. Prestanite već jedno. Dosta je toga kvoca njemu Borati prevršilo. Prevršilo je, vala, ova kantica. Ajde, drž kanticu. Evo, a punice, ti, akož baš da znaš, Borati ženu je amo sačerala nužda, pa znaš, iz mlina je išla i udari onaj prokleti pljusak. Evo, opet ista pripovjetka, da ništa drugo ne znam nego o tom prokletom pljusku. Žena lijepo išla, prospavala, ja otiša na sjenik. Na sjenik? Prokleto ti bilo i na sjeniku. Borati na sjenik. I kom nije pravo, eno polje ravnice, a široko je vala. A tako jel, znam ja kud ti ciljaš. Ciljam, vala, tamo džep naša svoj mir, a? Ne boj se, otrešćeš se ti mene, voljela bi oca tragom bit nek s tobom. Odvoljiti, ajde. Dokle si dočera nesretni sine? Pa čeraš rođenu ženu iz kuće. Borati, ko je čera? Ma ni časa, Maju, ni časa ja više ne ostajem uđe. Pa kud bi ti svoje kuće? Kud? Pa u bunar ću skočiti! Gospode Bože, što dobače u bunara? Kakvi su vas Božji bunari danas našli? Jeste vi poludili, a? Jel vidiš dokle ste je doveli? Ma jel vidiš ne vidio da Bog da? I neće, ama neće ti to proći. A ti, ni maknut neš. Ovo je tvoja kuća, tu si ti žena. I ne daj da ti druga otme tvoje mjesto. Ajmo, ajdmo. I red je. Ma kakvi sjedi da vidimo kako će se to sve zamrziti. Kad bi to da Bog, evo. Al neće dat, nako kako vi hoćete, neće. Sad ti ja odavle ne idem, sad ću ti ja sje za vrat, nako kako ja znam. Gospode Bože, šta li ja doživ, ja? To što stražio. No, samo ti voli, daj. Nećeš više na sjenik, ne boj se. Da ne taj sjenik možda na nos iziša, a? Prijetiš, još bi ruku metno na nju, neće prebijat. Borati, ko bi je tu, kad skinite se vi meni s vrata. Neće će prebijat dok sam ja živa. I ne mislim da ću se maknit od nje. Iz ove kuće ja ne idem. Ček, Borati, i ti ostaješ, a? Ostajem, velim. U ovoj kući ti. Ja u ovoj kući do smrti. Gospode Bože, pa ovo je posljednje. U te Borati, idite, skačite u bunar, pa radite šta hoćete, samo ajte! Otvor vrata, Borati. O, punac, o, gospodnja, ajde, punac, molim te. Da, znaš, da se ne svađamo, da dugo ne duljimo, znaš, da te Bora dođi, žena lijepo upala, sinoć, evo nužda je sačerala, išla iz mlina i udari onaj prokleti pljus. Omo, kakav pljusak, brate. A briga mene za tvoj pljusak. Pljuskajte se vi sami, kaj do sad, bez mene. Druge meni brige idu po glavi. Nego, šta je stara? A rašta? Misliš li ti kući? Ja sam u svojoj kući. Ne mudruj, kući se nosim. Kuća sama, ja sam. Nik nema ko svaditi špremi. Meni je moje dijete preče. Nek ja, jel? A nek i ti vala. Kući se prti. Kud bi ja od svog djeteta? Pa kući svojoj. Hoćeš ili nećeš? Neću. I ostaćeš ovdje? Ostaću. Zbilja? Zbilja. Tako? Tako. Dobro. Onda ću ostat i ja. Ček, Borati, i ti ostaješ, a? Svi dakle ostajete. Ma lijepo, evo, bit će vam veselo. Ostajte, ama ja odo. A kud, Borat? Na sjenik. Ne na sjenik, odo u Ameriku. U Ameriku? Ma Borati odo preo mora, odo u Tursku. Borati, Borati, ti znaš je. Ti Borati, znaš je. Razit ćeš se ti Borati. Misliš u meni?
ti već davno jedriš prije mora, a ta tvoja Turska i nije baš daleko. Sveti upravo, nije mi Borati dosta, a? Ma ova Nikolina, samo što nije izišla s materom. Podavno ona to je čelom, ona stara sve nešto zateže. A ove dvije opet naše kada su se grmljavine nazubale. Znaš pravo da ti rečem, dušom sam dano kad si mi ono čeri odvo. Sad, da mi se još ono kako i žene kurtalisati pa nikad bolje. Pa kad mislim da ja sad nako ukidnem svoje kući, a da ti nju, moju staru, zadržiš što duže možeš. Samo ti nju pridrži ovdje, nako, podulje. Meni za ljubav. Borati, što će vraga meni, ja? Evo, vidiš i sam da je narapila da ostane, a kuće je iščera. Ostaće, veli, do smrti. Evo, Borat sve na moju glavu. Kad bi ona čela ostala, ama nisam ja ti srećen. A da ti nju onako mudro zadržiš, da ju povećaš pođer što, ostala bi ona. A ne mora ona vala ostajat, ajde. O meni za ljubav. A to je nikome, brte, za ljubav. To je bar time se prođi, ajde. Esi vala ne bi učinio što čovjeku za ljubav. Kakvu ljubav, brte? Pa sad bi mi u svu nevolju još i punicu na glavu strpa i o vrat okače. Punicu, brte, punicu. More, znaš li ti, Borat, šta je to, a? More, znam, muka je. Est, vala, muka. Vidi, bez nje je te muke podosta, pa sramota uprla u mene. Evo, malo prije prošla Milja pokojnog Jakova. Milja prošla? A veli, i poput to sve udarlo u nos. Čovjek sa dvije žene, pa prijače on to Borati u općini, protu zakonu je i to. Ma glavno je da se one oko tebe kupe, a daj, treba ti snako, kako da rečem i to. A to one vole. Lete na snagu, kamačke na slaninu. Nego, slušaj, kako je to bilo? Noćas. Ma reci ti meni, ne boj se ti ništa, ma ne bi ja vala, ni da bi riječi kome. Borati, nemaš ništa. Pa znaš, žena lijepo upala sinoć, evo nužda je sačerala, iz mlina išla i udari onaj pljusak, znaš. I? Da ti reče, evo da me ođe više zaboli kad spomenem taj prokleti pljusak. I da mi se mrak navuče na oči, kada si me u vreću zaveza, eto. Pa dobro, samo velim, ženica ti je to, nako, topla. Otvrda, ma sve ti se prsti snijeg kližu. Ti vraže, ma znaš ti to, đavosti. Al znaš, Borati, da bi ja zagrizao. Sve ovako star. Nego, idem ja. Aj, zbogom. I molim te, ženu mi zadrži što duže možeš. Ama želja sam ti, brate, mira. Meni za ljubav. Nego, gdje je Milja ošla? A tamo je, ajde. Borati, kada sam pobenavio, a? Jes to ti, a? A jesam. A kurli, i tebe sad nevolja nosi, va? A ja sam došla da ti ga pevam i da igram i da nešto zaradim. Mali svira sa mnom. Svira, mali svira. Mali, begaj, pa begaj malo. Beko, te dođi da vamo prisjednemo malo, a? Dugo te ja već vala nisam ni vidio, a? Ali ga ja znam da si me se tako zaželio. Mala je bi ti ga već prije bila u oko zagledala. A što bi se ja tebe, Borac, zaželio i rašta? Ma ne ranjavaj mi ga srca. Ja bi ga se čela s tobom jednom svesti u prvi sumrak i čela bi ti ga onako pogledat u oko. Evo sve me straha da mi neš nešto datat. A tvrci ga Stojane Mariću, tvrci ga nešto. A znaš li da me ne bi zaboravio?
A vid, nije men borati do toga, ipak sam ja, znaš, čovjek od reda, od familije. Vidite kako od familije. Ti sve tako pa po 2 odjednom. Evo, sad dolaze drugi selo, a rodbina se, hvala Bogu, izredala. Te borati, uklen tebi to, a? A pod ga brdom ni ne govore ni o čem drugom nego o tome. O, majko moja. A vidi, ma znaš ti, da znaju i drugi. Žena vama lijepo sinoć upala, nužda je sačerala i udari onaj pljusak. Ali sačini taj prokleti pljusak od mene, a? Pa da ti njima gore pod brdom, da oni znaju, to kažeš, može, a? A kad ćeš gore? A tamo ga, pred noć. A gdje ti je borati kuća sam? Ja sam ti sad gore u Đurićeva kuća. Sama. Otkud bi ti to i znao? Ni ne mariš više za mene. Droge tebi sad klju mozak. Ljupošna ženica ta Nikolina. Dobro si ga zagrizao. Ode te borati, ajde štab zagrizo. Ma vidi, nisam ja zagrizao, a ono što je do toga i to, A veliš, nemoj, ja ne bi nikad zagriza, a? Ono što ga Nikola begeniše za svakoga. I taj ti ga je majstor. Majstor! Bebaj! Odo ja! I taj ti ga je majstor. Nećemo što. I sam ga je vražin. A što ga znao milovati. Nikola, a? Taj ti ga se razumije u posao. I pravo ga imala Mara da moj takvu postelju namjestila. Ja bi ga, ali eto. Sad vala jedno drugom više ništa nije dužno. Alaj mi je večeras po volji. Ti posigurno ne znaš. Ded živa bila govori, ajde. A bojim se da ćeš da me odaš, pa eto ga napast. Ma riječ ti zadajem, evo, neš zažalit. Ded živa bila grkni, ajde. Pitaj ga samo gdje spavao u noć. Ako ga je zaboravit, sjeti ga samo Đurićeva kuća. Nikola je spavao kod tebe, a? Pa de ne, odaj mi, ja sad odam. Ma baš ti hvala, ma vid, ma puno si mi učinila i evo ne znam kako bi se odužio. Ma poljubću, nešto je borat poljubiti, pak sam ja čovjek od reda, znaš. Popustit ćeš ti Stojan Marić, ostaj mi s Bogom. Ajde, s Bogom. Vrati gore u Đurićeva kuća. Vraže, ajde. Mali, ajde. Oj, moj. Mali, gdje dođi vam, ajde. Dođi, ajde. Odi odmah gore kod Nikole. Koga? Nikole Marino. I reci mu ovako, da bi odmah došao do mene. Reci, važna stvar. Ajde. Znam. Ajde. Ajde. Ali, pa Nikole Marino borati.
Znam. Znaš ti, Odo ja. Ajde. Na dobrom smo tragu. Odmotava se. Gdje onaj stari očajnik? A otiša ja, kudi drugo nego svojoj kući, evo pametan čovjek. A poručio ti je da i ti dođeš, ne more on vala bez te. Valjalo bi se potrpiti dok se ovo nekako ne pročisti, ne prometa, a podosta je smeća. Može to vala i bez tebe, ajde. Valaj ćeš zapamtit ovu noć. Oj, ćeš mi pokvariti još ovu dobru volju, a? Pokvarit ću ti dobru volju kad izmetem one dvije opajdare iz poštane kuće. Ajde, jarla si brkliš, ajde. Ona stara zasjela kada se ne misli dizat. Ma prilijepila se za onaj krevet kada će strunut na njem. E pa neće dok je mene. Šta gledaš, pa neću valjda prašit u kući. Zapamtit ćeš me, Stojane. Ona tvoja mislim od noćas. Kćerio jaj kragu i opet ima bar vrhu ponosa. I ošla bi, ali eto stara zivka. Ma, dojadla si više, brte, dojadla. Daj sreće, govorio bi sa mnom ko čovjek, pošteno, otvoreno. Evo oću, ajde, ama što, Bora? Za tu vražju noć i to, ti to meni moraš reći, razumijet ću. Ote ti se napasti i ne moraš. Jesi li imao što s vragom? Bora, ti pa nisam imao ništa. Žena ti lijepo sinoć išla i nužda je sačerala. Udario, Bora, ti prokleti pljusak. Ma molim te što reče Stana, kad ova upade iz tog pljuska i to. Nije nje ni bilo, pa znaš, Bora, ti sama, evo, rato ga izbio sav taj vrag. Znam, ama prije neg je ošla. A di, Bora, ti ošla? Pa u komšiluk. Kaka boži komšiluk? Pa u komšiluk rekoše mi, eto, vele očara je ženu. Reče mi Milja, reče mi žena taman jutros. Čekaj de, a upravda mi se ne šmiješ, a? Veliš, ona je bila gore kod tebe u Mrkšići. Bila je do pred noć. I onda se lijepo premila i pošla. Pošla kući i to. I još ju je onaj Đurica, onaj Rogićev, znaš, onaj Smiljanin i popratio. A ne znam vala ni dokle. Đurica, a? Veliš, kod tebe ni nije noćila. A nije, a daleko je njoj bilo odavlan gore u Mrkšiće i sakrila se neđe po onom pljusku. A nije ćela ni s onom Nikolinom ostat. De zovide, ajde. Oću vidiš. Stano! Oj čeri! Ja neću više ostat, nek ostaje kuć. Evo kuci naumila, posigurno u bunar, a? Ma nas još. Samo da me nema ođe. Ovog časa ćeš ođe ostat i nikud ne ideš. Jesi li ti pobenavio? Ovog časa ođe ostaješ. Evo ovaj put, Bora, ti ne ješ u bunar, a drugi put odvoljeti, ajde. Stojane, uredi stvar, vidiš i sam da ovako više ne iđe. Navijaš li opet da ostaneš, navijaš? Jel ti nije bilo dosta sjedeljke, a? A si se ti, Bora, ti uzvikala, evo čudim se da te prokleta džigorica ne boli od tolke vike. Stano! Kome je zvat? Ja sam te zva, de dođi bliže vamo, a? Dosta sam blizu, šta bi čio? Šta bi čio, jel? Doša je red i na mene. Gdje si spavala sinoć? Kako spavala, gdje spavala? Ma gdje si spavala sinoć, govori! Bit će nešto, biće. Gdje si spavala? Pa kog si vraga zasnula? Ma gdje si spavala, Bora, ti grkni! Pa gdje bi spavala? Pa kod kuće. Ama u čijoj, Bora, ti kući? Bit će nešto, bit će. Ajde, pusti je! Šta se tu zvika? Govori! Pa kod Mrkšićevi gore, kod Jele. I kog si me vraga napa? Kod Jele, jel? Da. Ma poručit ću ja po Jelu, staću ja tome utrag. Pa šta će ona ni ne zna, nje ti nije ni bilo kod kuće. Pa ko je onda bio? Pa Matio, i šta ja znam i kog ste me vraga okupili toliko? Pa šta bi te okupili? Reci lijepo gdje si spavala pa mir. U svojoj postelji tek noćas nisi mogla spavat. Ama u drugoj, Bora, ti u tuđoj, kod Jeline majke. Povataću ja te proklete niti. A kuci na srno, nije ti dosta sramote, nego još hoćeš i mene da razneseš po silu. Ma bojiš se, jel? Prigustilo ti je. Aj. Gdje si spavala noćas, govori. Evo ga, Bora, ti, pa ni riječ ne da od sebe, jel ne zna, jel neće. A da upitamo nešto, Đuricu Rogićeva.
Pa Đurici, pa baš u njegovu postelju dok sam se ja na prokletom sjeniku prevrta. Nesretnica jadna. Ljudi Boži, pa i ona mu se pokojna žena prevrtala od tvoje opačine. A nama nije ništa bilo, mislim, ono nije bilo. Aje, Stojane! A evo i ovoga, a? Poručio si pome. Poručio sam, brte, poručio sam. I evo, bez duljeg razgovora, molim te da ovu svoju ženu i nju isto vodiš kući. Imam ti ja, Borati, razgovora i sa svojom ženom. Računa što se veli. A šta da se ja brinem za vaše račune? Ono što je da moj, ja sam i onako već računa. Ma mučio sam se, radio sve za vas. I zaboravlja uz nju i vino i skitnju i sve to. Ma vala, ja tuđu ženu ne bi ni pogleda. A kamol dirnuo, Borati. Da ću ga majke. Prvo počekaj i treba tako. Ha, čovjek pošten ka šta sam ja, pa nema ti veđe stvari od tog nevjerstva i to. Ma vala, ja to tebi ne bi napravio. Misli to sa tuđom ženom, ma ni za Boga, Borati. Već mi je na vrjeska. A duše mi ti nisam ništa napravila. Nije, znala bi ja, nije. Nikola, vodi svoju ženu kući. Ona nije više moja žena. Ti nećeš, jel? Neć, Borati. De prisjedi malo evo jodom, pašćeš s nogu. Ajde, de prisjedi. A reci ti nama, a bio si gore kod Petrićevi pod brdom, obu si pokupio, a? A nisam ja sve. A veliš, gdje te zafati onaj pljusak? Biće da si se sklonio neč. A kako se ne bi sklonio? Baš je bilo onako, baš po vraži. Tuka je vala. Kad na strašni sud, Bože mi prosti. A veliš, evo kući nisi ni na konak silazio, a? Pa nisam vala, pa udario pljusak, pa neću glavu gubiti. Evo, baš je sastavilo, gospode, što ko Izgubit će glavu i to. A bez glave ništa. Veliš, i osta si gore, a? Pa osta, kako ne bi osta? A znaš da sam se namučio kupeći mobu i to. A eno kukuruđu je dozrija, pa ja. Jes, Borati, znam ja kako je to. De ti nama reci ono, gdje si ti noćio sinoćni pljusak, a? Ma živ se čovjek izmuči dok ih pokupi, a svaku svom poslu. Izgubit će to dok nakupi mobu, a oni rade onda ka ni sebi ni svom. A taki su ti naši ljudi. Ne bi sebi, a kamal tuđe mlijeno sve. Istina samo im je do nerada i do skitnje. Pravi cigani. Cigani? A vidi, Borati, stane, pa nisam te ni opazio. A što se ti tamo jedna zavukla? I nju je zafatio onaj sinoćni pljusak. Evo vidi, promočio je malo, sva se nešto isprelađivala. De, prisjedi, šta se diga, ajde. A hvala, vala, Borati, dosta je bilo. O, ljudi Boži, a ne reče nama čovjek, a gdje snočio sinoćni pljusak, a? Pa gore kod Petrićevi ubrdom. Oni onak fini, gostoljubivi ljudi i tako, A šta se ona Petrićeva zaručila, čujem? Pa podugo je i čekala. Aj, vala, nek se njoj sreća javila. Vala. Veliš, i ideš ti, ja? Pa ide, vala, Borati. Je posao i to. Pa je, Borati. A Borati, što je dangube, alaj smo se na dangubili danas, a? Proša dan u tu tanju. Ajde, Maro, šta si skrtila te ruke, kup muža i kući, ajde. Pa ja ne znam, pa kako Nikola reče? Ono posla se ima i to, a lajte. Ima, vala, evo, i za strina pelu, ajde. A vala, samo tebi za ljubav. Bogo mi da znaš, samo njemu za ljubav. Pa duše mi ti nisam kriva. Hvala ti Bože da se i ovo već jednom svrši, ja. S Bogom, Stojane! Uzdravlju, brte. A ti, strina Janje, ostaješ, tali? Eto, namislila šta ću. Pa, bome, ja na vašem mjestu ne bi. A što? Pa zbog Čičmarka i to. A što? Ma napravit će vala neku komendiju. Ma znate ga, hvala Bogu. Ofrkne se on poradu oko šta zgodna. Eno lovio Milju pokojnog Jakova. Ma samo što je zube ne broji. Milju kažeš? Milja, znaš kako je vražija Milja. Grom ga spalio i ko mi ga metnu na glavu. Jaj, ma neš očajniče stari. Mača ti prisjesti, jaj, vidim nađe pored mene. A gdje volite on onako star, a? Aj, red je da idemo. Aj, sasreću. Sasreću, Stojane.
ako te zafati pljusak, a samo mimo moje kuće, može? I mimo svačije posigurno. A i ti, ako ona naiđe po drugi put, a ti opet na sjeni. A da šta, aj zbogom. Ščuricom, jel? Ščuricom, ja te prokletom ščuricu nanosim. Ma nije ništa bilo Boga. Ne mora biti ščuricom. Pa nije. Nisam kriva, pa maju, kriva, pa Prestanite već jedno! Zapamtit ćeš ti taj prokleti pljusak.